Ovo je priča o hiljadama žena koje su izabrale da prekinu tišinu, da ne ćute, suprotstavile se patrijarhatu, preuzimajući odgovornost za sopstveni život. Ovo je priča žena koje su se usudile da ljubav proglase za zakon. Jer šta je život ako nije jedna priča? Desi, šta ima? Evo. Otkud ti ovde? Ili da kažem, otkud ja ovde? Evo, mene ovde sa porodicom u Zagrebu, došla sam da se nađem sa njima i da se vidim sa prijateljima, pošto ne mogu da uđem u Srbiju. Mi se sada ovde nalazimo u Zrinjevac, park u Zagrebu. Dakle, ovaj park je po mnogo čemu bitan za našu LGBT istoriju. Da, Zrinjevac je mesto gde se od 2002. pa do dan danas, da će uskoro se slaviti 15 godina Zagreb Prajda, nekako se Zagreb Prajd uvek je ili počinjao ili završavao ovde i vrlo je negde važno mesto i za ovdašnju LGBT populaciju. To je bilo super i to je bilo jedno od mojih nekih prvih Prajdova na kome sam kao hodala bezbedno. Ja sam 2011. Pobegla iz Srbije nakon organizacije Prajda 2009. koji je, kao što se sećaš, bio zabranjen. Ja sam nakon toga i tokom cele te organizacije Prajda svakodnevno doživljavala najstrašnije pretnje, uvrede. Nisam mogla da se šetam ulicom, a da mi neko se ne unese u lice i da mi kaže šta misli o meni ili da mi kaže kako me treba ubiti, silovati, kako će me, ne znam, klati pa me vući po trgu, onako moje telo da daju primer, jel, svim ostalim gejevima, lezbikama u Srbiji. Tako neke grozne stvari koje su neke dve godine se dešavale u vezi tog Prajda i nakon toga, nažalost, moje lice je negde postalo zaštitni znak, čini mi se, tog Prajda 2009. I par godina kasnije više nisam mogla da izdržim tu i pobegla sam u Ameriku gde sam dobila azil 2012. Jedna manjinska grupa koja je diskriminisana i koja je potpuno marginalizowana i nevidljiva. Ta 2009. godina je, mislim, većina mojih prijatelja i prijateljica da prvi put uopšte čula, mislim, i videla, ono, baš zato što ste vi izašli u medijski, ono, to je baš bilo onako jedan iskorak, velika vidljivost. Da se i dan danas te žene koje su tada izašle iz sela za taj ston u onom medija centru, da se one i dan danas percipiraju kao ono aktivistkinje i kao da su još uvek tu. Drago mi je da smo ostavile nekog traga. Nije mi drago da sam morala da platim tako veliku cenu i da sam morala da pobegnem iz zemlje i u koju više ne mogu da uđem i gde, makoliko, jel, se toliko užasa meni izdešavalo tamo, to ipak, to je moja zemlja, ja sam moj grad, ja sam tu rođena, ja sam tu odrasla, tu mi je porodica, tu su mi svi prijatelji. Moje tri prijateljice i ja bile smo fizički napadnute od dvojice nepoznatih mladića. Prvi put vidjela sam u očima meni sasvim nepoznatim mržnju koja ubija. Tada sam odlučila da o nasilju govorim javno. Bila je to teška odluka sa posljedicama koje ću vjerovatno dugo osjećati. Žene koje govore u ovom filmu bile su moja snaga. Sa Lepom Mađenović, liderkom feminističkog i lezbejskog pokreta, sastala sam se u SKC-u u Beogradu. Mesto gde je sve počelo. Tu se 78. godine održao prvi feministički skup na ovim prostorima pod nazivom Drugca žena. Bio je prekretnica što bio je međunarodni.
znači bio međunarodni. Drugo, zato što su ga pametne feminijske pripremile jedno godinu, dve dana. Znači, Žarana Papić, Rada Ivejković, Dunja Blažović, Slanka Drakulić, one su već imale feminističke prijateljice i poznanice u Italiji, Francuskoj, Nemačkoj i Britaniji, tako da su one pozvale sjajne radikalne feminiskinje iz tog vremena. I mi smo zapravo imali jednu potpuno vanrednu situaciju, znači iz nula smo došli tu. 87. su feminiskinje iz Ljubljane, iz Lilit organizacije, zvale feminiskinje Zagreba i Beograda. I tada je jedna od tema bila lezbijska književnost. Mi smo onda zapravo nekako spontano zadnje večer tog prvog jugoslovenskog skupa feminiskinja sela u jednu, ja bih rekla, učionicu socijalističkog tipa s onim klupama i stolicama i onda smo se skroz nekako tu skupile, nije bilo ni dovoljno mesta i napravili smo zaključke naše prve feminističke konferencije u kome smo zapravo zaključcima smo imenovale čime ćemo se mi baviti. Znači, mi feminiskinje Jugoslavije obećavamo i dajemo reč da ćemo se baviti sljedećim temama i to je pre svega bilo nasilje nad ženama i tad smo ga prvi put imenovale, muško nasilje nad ženama i onda smo imenovale reproduktivna prava, da je moje pravo, moje telo, moj izbor i da je to moje odlučivanje i to je bilo skroz istorijski i jedno i drugo i treće je bilo, pazi ovu formulaciju, podržavamo lezbijke iz svih gradova širom Jugoslavije da osnuju svoje lezbijske grupe. Dakle, to je bilo, mi smo tada mislili to će biti za čas, ovako, ono, će se skupe njih 3-4 osnovaće grupu, trebalo je puno godina. Zorica mi je pričala o periodu pre 1995. godine, kada je nastala prva organizacija za lezbijska prava u Srbiji, Labris, i kada je grupa lezbijki tragala za sopstvenim mestom. Početkom 90. godina Labris je postojao kao deo feminističkog pokreta. Nisu uopšte grupe bile izdiferencirane. Početkom 90. postojala je prosto grupa žena, feminiskinja koja je želela da se bori za ženska prava na razne načine. Te kasnije su se izdiferencirale Žene u crnom kao politička grupa, Ženske studije kao edukativna grupa, Labris kao grupa za lezbijska ženska prava, SOS telefon. Ja sam, znači, onda tih godina za vreme rata bila na ulici kao aktivistkinja Žena u crnom protiv rata i protiv srpskog režima i u isto vreme sam radila u Autonomnom ženskom centru protiv seksualnog nasilja sa ženama koje su preživale rat i ratne traume i silovanje u ratu, a i žene koje su preživale nasilje i ovako. I onda sam uveče posle išla u Labris i to je bilo jako komplikovano. Znači, ja sam imala različite segmente zato što raditi sa ženama žrtvama rata postoji znači jedan etički kodeks, znači jedna da žrtve rata su nedodirljive jer one su prosto žrtve. I to je znači nedodirljiva etička kategorija. A lezbijke su, znači one su iznad, a lezbijke su ispod. A ja sad treba to da sasvim u isto telo. Znači, ja sam ta konsultantkinja koja biram da radim kao podrška ženama koje su došle iz rata, znači žrtve su, a u isto vrijeme sam i lezbijka koja volim žene i vodim ljubav sa ženama. Znači, ja nisam tada mogla uopšte da izgovorim jednu rečenicu da sam ja lezbijka koja je konsultantkinja i radi sa ženama što sam. Znači, nimao šanse. Za mene isto otkriće bilo da su lezbijke majke. Tu jedan priličan broj njih dolazio koje su samohrane majke, koje su imale ogroman problem ne samo da sačuvaju tu svoju decu od raznih rodbina koje su htjeli da im to oduzimaju zbog njihove seksualne orijentacije, nego je bio problem kako, najelementarniji, kako prehraniti. Pazite, to su bile 90. godine gdje smo svi mi bili jako siromašni, jako je bilo sve teško. E sad, kad si na sve to, imaš tu vrstu različitosti, pa imaš još i decu, pa nisi zaposlena, pa to je prosto problem na problem, ne zna se više koji je veći, a kad se umnože, veći su i od zbira svih tih problema, ne postaju jedno čudo. Nalazimo se na Trgu Republike. Dakle, ovo mesto je po mnogo čemu
u istoriji važno, ali i u onoj nezvaničnoj našoj istoriji. Ako se vratim na 2001. godinu, ovde je trebalo da se nastavi dan obeležavanja prvi koji smo organizovali, znači sa Labrisom i Gejtenom, parada ponosa koja je faktički je tu počela, ali se tu istovremeno i završila, nažalost, tog dana, 27. juna 2001. godine. Tog dana smo mogli u direktnom prenosu da ne samo da vidimo prebijanje, mogli smo da čujemo i od žena i muškaraca koji su se tad zatekli ovde, da smo mi nerotkinje. Živa! Živa! Kraljevina Srbija! Da smo mi izdajnice, da smo strane plaćenice. Da smo izrodi. I da u najmanju ruku nešto što u tom ključu oni koji su nas napadali, da smo mi ne Srpkinje, jeli, i ne Srbi, svi mi koji smo se tog dana okupili. Živa! Živa! Kraljevina Srbija! Tamo je bila masa ljudi, uglavnom muškaraca. I pošto su devojke išle ulicom prema Jugoeksportu dole. Ja sam pretrčala baš tada ulicu i otišla do samog konja. Pošto sam čekala da se sad nekako napravi taj tunel gde će kroz ljude, gde će oni dolaziti, ja sam onako s kamerom snimala okolo, naokolo i neke silne zastave. Uopšte ja o tome, znači, nisam razmišljala da su bile neke zastave sa kosturskim glavama, i verovatno gomila srpskih zastava i tako dalje. I pošto sam ja bila sve vreme, mislim, bila mi uključena kamera i kroz vizir kamene sam gledala i ja sam u jednom trenutku samo čula i videla rulju kako trči i kako viče evo ih. I znači to je bio stampedo, bukvalno, muškaraca, da, koji su preskakali žardinjere, kao da su, mislim, to je bilo strašno, to je bio jeziv osjećaj. Sam ja shvatila u tom trenutku da oni idu zapravo tamo da tuku te nas. Ja sam bila i u Beogradu 2001. Kao učesnica, tada sa svojom bivšom devojkom koja je bila moja prva devojka, mi smo onako naivno došle iz Zemuna, izašle na Zelenom vencu iz autobusa, videle jao, koliko puno ljudi, izgleda su svi došli na Pride, onako naivno produžavamo do Trga Republike. I tek onda u nekom momentu počinjemo da shvatamo da su se tu okupili ovi razni obrazovci, razni neki fašisti navijači i ovi takozvani obični građani koji su došli, eto tako, da tuku geve i lezbike. Naprimjer, ispred mene je jedan od tih srboljuba, domoljuba, kako se već oni sami nazivaju, udario je devojku pesnicom u glavu ispred mene. Ja sam krenula da urlam na njega isto, zašto udaraš devojku, na što je on odgovorio, to nije devojka, to je lezbejka. Ti si u tom momentu odlučila da ostaneš tu? Ja sam ostala tu, da. I ostala sam tu i čak sam se spuštala dole ka onom parku gde je Igor dobio batine. Ja sam u tom momentu bila tu. Međutim, nisam mogla priđem zato što je gomila tih huligana bilo oko njega, to nisu ljudi. I onda u jednom trenutku, kako sam se ja našla tu s kamerom, onda sam videla drugu rulju koja ide ovako, bukvalno prema meni i viče Srbija, Srbija, ne znam, to su bili neki strašni ljudi, ja ne znam, stvarno jezivo su izgledali, puni agresije, puni ne znam čega. Tako da sam se ja malo uplašila i uletela sam u jedan taksi koji je bio tu parkiran. Zamolila čovjeka da oni prođu i onda sam izašla i malo sam uhvatila neke kadrove iz čučnja pored taksija. Baš sam uhvatila da ih rasterivao onim mecima. Ćorcima.
Ako smo nešto naučili, ako nešto je dobro iz svog tog nasilja 2001. osim što smo videli ogoljeno kako obraz, kako Srpska pravoslavna crkva, kako političari najrazličitijih tih opredeljenja, levo, desno, nema veze, samo se to razgolilo. Ko su ti ljudi, koliko je taj fašizam i taj nacionalizam i sve te gluposti, mislim, i to je isto zabavna stvar da u Hrvatskoj na tom prvom prajdu su vikali gejevima četnici, a tamo kod nas su vikali na prajdu nama ustaše. Kad smo pobegli u studentski kulturni centar gde je trebalo da je bio planiran program celog dana, super program koji se nikad nije desio, jer je bilo nasilje po gradu, nažalost. Bila je ekipa B92 koja je htela da snimi neku izjavu i svi su se jako bojali, niko nije smeo da kaže. Ja ne znam zašto sam ja odabrala za nas da kažem nešto, ali mislim da je to bio moj način da kanališem i svoj strah i svoju užas na kraju krajeva koji se dešava u gradu u kome, mislim, ja živim i nekako to nasilje koje je toliko eskaliralo da mi u tom trenutku nismo ni znali da li je neko poginuo ili da li će neko nastradati i tako dalje. Mnogi ljudi su već bili prebijeni. Ali je bilo važno izaći? Naravno da je bilo važno i mislim da je to je meni, ne mislim nego znam da mi je to najznačajniji Gay Pride do dana današnjeg, sad je 2015. godina, jer nijedan Gay Pride nije održan od tada. Koji je, mislim, jeste, ali to što bi se reklo, jel, sa vojskom i milicijom za mene ne predstavlja neku pravu borbu. Zašto ovo pričam u kontekstu mog privatnog života? Pa to je bio neki moj javni coming out. Moji roditelji su već znali za moju prvu lezbijsku vezu i tako dalje. Ali u tom trenutku su oni sedeli na nekom porodičnom ručku sa komšijama. To je bio jun, bilo je leto i tako dalje, ali neki televizor je tamo bio upaljen. Tako da u sred tog ručka i te proslave braka, ne znam ko se tada venčavao, ja više tada nisam živjela tamo, ali sam bila ja. I na taj način, prema rečima mojih roditelja, ja sam njih jako osramotila. Ja sam njih nekako, kako kažem, izvrgnula sam ih nekom ruglu koju oni nikad nisu zaboravili. I ja verujem i sigurna sam da to jeste bio teret za njih i tako dalje. Za mene nije bilo drugog načina, ja bi da je opet bilo, ja bi opet isto, da je novi život, opet bi isto. Sa Draganom Vučković sedela sam na splavu Arka Barka, mestu koje je Dragani značajno u kontekstu Labrisa, kao i zabranjene parade ponosa 2009. godine. Mislim da je te 2009. godine moglo da bude mnogo toga drugačije. Na prvom mestu moglo je da bude drugačije u smislu da nam povorka nije zabranjena, odnosno da je postojala dovoljna politička volja da se Pride desi. Ono što se tiče nekako organizacionog odbora i nas petoro koji smo tada činili okosnicu cele te organizacije, mislim da smo koliko god tada bili izloženi i pritiscima, napadima, pretnjama. Neki od nas su bili gotovo svakodnevno brutalno napadani fizički na ulici. Mislim da smo procenili dobro i da smo zapravo doneli jedinu moguću pravu odluku koju smo i mogli da donesemo. Ono što je meni važno jeste da kažem da cilj povorke ponosa niti jednog momenta nije bio da pošalje nekakvu poželjnu i lažnu sliku međunarodnoj zajednici, Evropskoj uniji, tri meseca pred Beli Šengen i kandidaturu, da gej lezbijska zajednica i cela LGBT populacija i svi oni koji žele da im se pridruže u ovom protestu mogu da se šetaju po nekakvoj livadi na kojoj se održava Beer Fest i drugi koncerti. Zašto je ta vidljivost važna? Ja mislim da uvek kada govorimo o marginalizovanim grupama, o nekim skupinama koje trpe u jednom društvu bilo koji vid opresije, diskriminacije i nasilja, prva stvar koja je potrebno da se učini da bi se nešto izmenilo na bolje jeste da se taj problem učini vidljivim.
nekako je LGBT tema najčešće u svim društvima i srpsko društvo nije nikakav izuzetak po tome, nažalost. Tema koja nekako dolazi na kraju. Dakle, nakon svih drugih nekih pitanja ljudskih prava, pitanje drugačije seksualne orijentacije od heteroseksualne je ono, ako nije poslednje, onda je među poslednje. Mislim da borba ne da nije završena, nego je daleko od toga, nažalost. Ili na sreću, ne znam. Po meni će borba da traje dokle god u ono nekom najmanjem mestu u Srbiji postoji gej ili postoji lezbejka ili trans mlada osoba koja to ne sme nikom da kaže ili koja kaže, ali nakon toga doživi odbacivanje, nasilje, diskriminaciju, izbacivanje iz kuće ili već šta god, od toga svega groznog, tako da svakako da borba nije završena. U ovom trenutku mislim na sve svoje moje prijatelje koji me vole, na moje roditelje kojima je sada izuzetno teško da se nosi sa mojom drugačijom seksualnom orijentacijom. Ali jedan od najvećih razloga zašto lezbijke ne prijavljuju nasilje jeste upravo taj iz straha za svoje najbliže, iz ljubavi prema njima ne prijavljujemo nasilje da bismo njih zaštitili, da bismo zaštitili osobi koje volimo. Ali ja danas želim da volim sebe. I znam završavam ovu priču nadom da će moj rad sutra biti snaga nekim drugim ženama koje će nastaviti našu borbu, jer kao što je rekla Audre Lorde, ja sam deo vas kao što ste vi deo mene. Svetan ti, disfunkcionalan Božji žrna, kao vidim sad je sigurna. Ma koga briga za ljudska prava, bitna je tradicija. Svetan ti, disfunkcionalan Božji Hrvat, kao vidim sad je sigurna. Ma koga briga za ljudska prava, bitna je tradicija. Svetan mi,